Za našu stalnu rubriku Moja priča u Kragujevcu smo razgovarali sa Viktorijom Miletić. Pa ja sam iskreno bila u šoku, kao i moji roditelji. Nismo očekivali niko iz okoline, nismo poznavali toliko ljude koji imaju šećer, ipak živimo u manjoj sredini. Znali smo neki ljudi koji imaju tip 2, ali sa tipom 1 nikog nismo poznavali, tako da smo bili jako iznenađeni. Ali vremenom smo sve to prihvatili, prilagodili se tome i shvatili da je to jedan normalan način života. Tog dana, tog trenutka kad sam otkrila po rezultatima da imam šećer, bila sam u šoku, bila sam iznenađena. I nisam bila svesna šta se dešava. Mislila sam da kada izađem iz bolnice da će se promeniti, da nije to to. Međutim, posle bolnice bila sam poslata u banju, Bukovičku banju u Aranđelovcu, gdje sam imala poseban tretman kao i sva ostala deca. I onda smo shvatili da je to sasvim normalno, da je prirodan način života. Uklopili smo se svi, shvatili smo da to nije ništa strašno. I u zabavu, druženje, tako smo i otkrili šta je dijabetes.